Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal. Za sve nove pratioce ja sam Jelena i nadam se da ćete uživati u današnjim favoritima. Danas sam vam spremila stvarčice koje sam sortirala u moje omiljene proizvode. Neki su novi, neki su stari, imam jedan fashionov vitez, tako da ću se odmah baciti na njega, pa na sve ostalo. Inače, to je moj najomiljeniji favorit, zato što prvo znate koliko volim XOXO prodavnicu. Otkrila sam je ovoga leta i bukvalno sam svakodnevno tamo. A drugo, znate koliko volim žutu boju i sve moguće varijacije na tu temu. Uzela sam džemperak u XOXO kod radnji. Ostavit ću u opisu videa sve vezano za prodavnicu, gde je možete pronaći, gde je lokacija tačna, a isto postoji mogućnost online kupovine, tako da ni to uopšte nije loše. Ako vam se svidi neki proizvod, XOXO znači ima i tu mogućnost online kupovine, samo im se javite na Instagramu. Da li je potrebno bilo šta dodati na temu boje? Da li je potrebno dodati nešto vezano za kvalitet ovog džempera? Ovo je neki materijal, ja ću sada da lupim, ali meni je mama sinoć kad sam mi pokazivala ovaj džemper rekla da je to nešto i da je to neka kao kombinacija valjda vune i pamuka, pojma nemam. Uglavnom oduševila se zato što se ona kao mlada dosta bavila time, dosta je plela te džempere pa se razume u te materijale, ja iskreno ne. I ona mi je u stvari potvrdila da je kvalitet ovog džempera odličan. On je onako malo džakast, ja ću vam naravno ostaviti slike da vi to možete lepo da vidite, zato što sada nećete moći ovako kada vam ja pokazujem. Odlično stoji, možete ga nositi i na suknjice i na farmerke, znači super će biti na kapute pa sa nekim belim šalom, na primjer, ili brown. Znači jedva čekam da ga nosim, iskreno zahvalna sam ovom vremenu što je ovako loše i hladno, tako da se uskoro družimo, ali sam htjela prvo da vam sve lepo snimim, pa tek onda da ga obučem. I cena ovog džempera i većina njenih džempera su oko 2400 dinara. Za ovakav kvalitet ja mislim da je cena i više nego odlična. Moj najbolji prijatelj ovih dana jesu ove maramice koje su upakovane u ovaj boks. To su ceva ili zeva maramice, nikada ne znam kako se to tačno izgovara. I vrlo su pristupačne, mnogo praktične, spominjala sam vam par puta ove maramice, imam, evo kao što vidite, i u ovoj varijanti, to je znači ova pravogonik kutija, ovi su kockasti i moram da priznam da mi se više sviđaju ovi jer manje zauzimaju mesta na stočiću ili bilo gde da ih stavite, tako da definitivni favorit su mi ove. 150 dinara otprilike, razne dezene imate i maramice su stvarno jako kvalitetne, vrlo su onako mekane, tako da potražite jer ide ovaj period glupavog gripa. I ovo će vam biti potrebno. Sada prelazimo na trepuške. 3 trepavice, odnosno 3 modela trepavice koje sam ja najviše koristila nekoliko meseci unazad jesu Kaline trepavice 605, koje su odličnog kvaliteta. Ljudi, ja ovo imam sigurno oko godinu dana, ne lažem vas, života mi moga. Fantastično se skida lepak sa njih, odlično se čiste. Jedino što sam pazila, odnosno na što sam obraćala pažnju je da prvo nanesem maskaru pa njih. Znači da ih ne musavim maskarom, već da ih u tom smislu onako baš pazim. Sve ostalo, lepak, da li naneli veliku količinu, manju količinu, to se fantastično samo pincetom skine.
a da vam ne pričam o samom modelu, odličan je, baš onako nekako flafaste, baršunaste i jako mi se dopada ovaj model, a cena im je 290 dinara, meni su one, ja ne znam, vrede mnogo više, tako da ko nije obavezno neka nabavi. Sljedeća dva modela uzeta su sa Instagram stranice, ostavljam vam ovdje negde. I jedan model je onako za prirodniji i za dnevne neke varijante, za prirodnije lukove, a ovaj drugi model je model koji ja imam na sebe i model koji često vidite u mojim videima, tutorijalima. Dosadila sam Bogu više sa tim trepavicama, kamoli vama. Verujem da ste znači videli ako ste pratili moje tutoriale, odlične su. Moram da priznam da što se tiče kvaliteta, brzo će se onako fucnuti ta tračica, ta tresa. Tako da što se tiče kvaliteta, nemojte očekivati da ćete ove trepavice nositi po ne znam koliko mjeseci. Znači možete jedne da nosite otprilike pa sigurno jedno do 10 puta, ali to baš onako da vam se posreći. Sigurno 5 puta, a sve ono preko je džene. Ali moram da priznam za tu cenu, dobijete ovo pakovanje za nekih 600 dinara, a unutra imate po 3, pa vi sad računajte. Znači 200 dinara jedne, mislim da je to sasvim ok. Sljedeći favorit jeste Natura Siberica i u pitanju je foot krema, odnosno krema za stopala koju sam ja koristila iz svoje zanoktice. Ova krema ima shea butter, organic oil, još neka ulja, ostavit ću naravno sastav same kreme tu negde u close-upu. I moram da vam priznam da em što je miris fantastičan, em što je odlična za stopala, vrlo će ih onako zagladiti i omekšati kožu, ne može ukloniti one baš grube delove, ali može lepo da ih omekša. Ja je znači koristim i za zanoktice i za stopala, uveče se lepo namackam, ostavim to preko noći, ujutru i ruke i zanoktice mi budu premekane. Sljedeći proizvod koji sam također koristila jeste ovo Avonovo, odnosno Avonove kuglice koje sam zapostavila i koje sam kao krenula da panujem i shvatila da nije trebalo da ih zapostavljam jer su odlične. Dugo ih imam i ja mislim da im je prošao rok, nemojte da se igrate sa time jer će vam izlaziti razne bubuljice i ko zna šta možemo još tu da napravimo i da šta možemo da izazovemo na svojoj koži, ali ja, eto, budala, igram se tako ponekad, žao mi da ih bacim, ali mislim da ću iskreno morati jer sam vidjela da su na sniženju sad u ovom aktualnom katalogu, tako da ću ih verovatno poručiti ponovo. E sad, ja ih nanosim i kao rumenilo, i kao bronzer, i kao konture, da budu onako neke blaže konture ako idem negde preko dana. Znači, odlične. One roze nisam probala i one još jedne šarene, nešto zeleno, ne znam ti nija šta. To je nešto za naredukovanje tena i za popravljanje vašeg tena. Te nisam isprobala, ali ove obožavam i savjetujem i vama da isprobate ako niste do sada, naročito jer su na popustu za nekih 300 i nešto dinara. Kada smo kod lica, evo već ne mogu da dišem koliko me nos zeza i grlo. Imam i ovaj Farmacy Terracotta highlighter, njega sam dobila od jedne divne devojke koja radi sa Farmacyjem i ona mi je toplo preporučila ovaj highlighter jer kaže da se dosta prodaje kod njih. Odličan je, šampanj nijansa, ja ga i sada imam na sebi, možete da vidite koliko se šljašti.
Vrlo ga volim. U prvi mah sam mislila da mi je napravio problem na licu i da su mi izašle neke sitne bubuljičice, ali to nije bilo do njega. Mislim da je četkica kriva jer je dugo nisam oprala. Tako da mislim da mi je četkica napravila problem, a ne ovaj highlighter. Ako volite suptilne šampanj highlightere, ovaj je pravi za vas i ja ga prosto obožavam i često se sada hvatam za njega. Ostavila sam onu slik trio paleticu malo da odmori, a posvetila se ovom highlighteru. Što se tiče konture lica, jedno veliko iznenađenje jeste ovaj proizvod, a to je Golden Rose Contour Crayon Face Shaping Stick, odnosno krejon u ovom kontur proizvod u ovoj olovci. Iznenađenje godine. Ja sam ovo uzela sa namerom da konturišem nos i samo tako da ga koristim, ali ja sam davno s njime uradila krem konture, ništa preko toga nemam, nikakav praškasti proizvod i oduševila se. Prvo sam želela da pričam o njemu kao o proizvodu sa kojim sam ja konturisala nos i to mi je bio ono quick proizvod da ja brzo njega nanesem, ublendam beauty blenderom i to sve bude onako kako treba. Ali danas rekao hajde da ga isprobam slučajno kao baš za konture i da konturišem ovaj deo lica. Vrlo se lako rukuje njime, možete lepo da ublendate, možete čak i sa četkom da razmažete, neće biti ništa musavo. Vrlo sam iznenađena ovim proizvodom obzirom da košta 200 dinara. Tople preporuke. Stvarno tople preporuke. Ne znam kako će se ponašati na masnoj koži jer je on dosta masnikav. Da znate, nije suv jer prosto ti kremasti proizvodi, ja ne znam kad su suvi, ne znam prosto kako se izblendaju. A ovaj je baš onako kremast kako bi se lako razmazivao i stapao sa licem. I poslednji proizvod, ovaj mališa je morao da se nađe u favoritima jer stalno vam pričam o njemu. Ne znam da li sam vam spominjala i da li se nekada našao u favoritima, ali znam da se našao u novitetima. Stalno ga kupujem, znači iznova i iznova jer je odličan proizvod. Odličan je kao lak za kosu, kako bi trebalo da ga koristite, ali ja ga koristim za fiksiranje obrva. Još jedna odlična stvar je što možete lepo da ga spakujete u neseser jer je dosta mali, kao jedan omanji dezodorans, što mi je isto praktično. Naravno da bi bilo praktičnije da ja gelić za obrve spakujem u svoj neseser kada idem negde, ali oni mi nekako ne fiksiraju dovoljno dobro obrve. I čak šta više, skinu mi dosta proizvod sa samih obrva, a ja sam ćosava na levoj obrvi, tako da sa ovim proizvodom nemam problema. Dok se malo ispraksujete koliko je potrebno da prsnete na spuli, ako prsnete previše, bit će vodenast i on će vam skidati proizvod sa obrva. Ako onako pomalo prskate, da prosto se ta četkica onako više steže i onda krenete da nanosite, onda će biti fantastičan. Ako kojim slučajem želite, ja mogu da vam snimim moju rutinu obrva, šta im radim, koje tačno proizvode koristim, pa ćete tu moći i da vidite kako koristim ovog mališana. I najslađe za kraj, išla sam kod moje Nine i uradila noktiće. Pohvalila me ovog puta i rekla je da sam bila ok, raspoložena da se igram sa Ninom i da eksperimentišemo na mojim noktima. Samo sam joj rekla da želim sive i želim neki marble detalj, a sve ostalo je ona predložila. Ako ste u Nišu, obavezno idite kod nje jer je fantastična. Njen rad je stvarno nešto što je mene oduševilo i eto, natera me i dan danas da nađem sebi kao neku obavezu koju imam u Nišu, ali u stvari ta je glavna obaveza i otići kod nje na nokte. Znači, nateram sebe, ne znam, idi završi to na fakultetu ili trebaš uraditi to i to, ali u stvari ja najviše volim da odem u Niš, prvenstveno zbog Vlade i Đure, a potom zbog moje Nine.
Ljubim vas puno, pozdravljam vas puno i pišite mi dole neke lepe komentarčiće. Vrlo ste sada aktivne, moram da vas pohvalim i da nisam zaboravila za giveaway. Samo mi dajte još malo vremena da se stabilizujem i da to uradim kako treba. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!